ima ljudi dobrih, ali tako nekako pasivnih u svojoj dobroti, da vam je sa njima samo lepo, ali nikada na njih ne možete da računate ozbiljno, zato što ni na sebe ne računaju ozbiljno. Žive tako da ne smetaju, da kod prvog većeg problema pobegnu ili zaćute. Najviše što od njih možete da dobijete je lepa reč. Sve ovo ostalo je za njih i suviše teško. A ima ljudi, na prvi pogled, arogantnih, neuhvatljivih, gordih, koji vam se možda i ne svide na prvu, zato što vam ne ugađaju i ne odobravaju sve što kažete, ali zato kada ste u nevolji, na njih stvarno možete da računate. Nisu slatkorečivi, ali dela su im toliko jaka da shvatite razliku između životnog borca, spremnog da se stvarno pokrene, i dobrice koju je to više na rečima, a suštinski nepuno koristan. Stvarni dobrotvori ne pate od utiska, nego od savesti. I kada čine, ne čine zbog sebe, nego zbog drugih. Nekad je teško razlikovati one koji stvarno čine od onih koji samo obećavaju, ali dela prave razliku. Što vremenom najbolje shvatiš, da imaš potrebu samo jedno, da im se pokloniš, svestan da si možda bio prestrog u proceni, misleći da su ovakvi ili onakvi, kakvi god da su, pravi su, da nisu, ne bi uradili to što su uradili. Dobro ih vodi, dobro ih pokreće, ne utisak sredine, nego iskonska potreba da stvarno pomognu. Zato je pogrešno tražiti im sitne mane, ako čine ono najvažnije. Spašavaju živote, menjaju ih ili ih bar ulepšavaju, a to malo ko može, zato su veliki.